Znaju oni da pusti i vodu. Da nas zaprašuju ko komarci. E, ljudi, pozdrav, morali smo ovaj ranije malo da uključimo live. Zato što već žvalavca pripremaju za beg. Verovali ili ne? Znači, čim smo stigli, zavesica je ovaj nameštena, Audi je na poziciji, spreman za evakuaciju. Tako, hrabri predsednik ovaj se razračunava sa građanima koji traže slobodu za Brkića. Nikakav problem nije. I takve njegove metode svakako neće imati ni mir ni stabilnost, brate, u predsedništvu. Pa sad, ako njega nije sramota da svaki put beži kod Sava najgora, nema vas. Spremamo opremu, zato smo ranije ovaj uključili live. Da bi vi videli u čemu se radi, sad ću vam pokazati. Ova druga vozila su ovamo. A čim smo mi stigli, odmah protokol G6H8. I odmah batova. Problematika. Ne znam da li s ove strane ima zavisa, pa da vidite. A i s ove strane. Ne vredi, ovaj, ne mogu sad da sad... Neću uopšte da virim. Jer je to ispod mog nivoa. Ali znajte ovaj da je vozilo tu. Još uvek je rano, tek narod treba se skupi. Praktikujemo to od 10, a namerno smo upalili zato što postoji mogućnost da će ovaj i pre 10 da zapali pa da ga počastimo, ovaj, jel? Da ne ode. E sad, malo će da vam bude monoton kadar, pošto ja treba da spremim ovaj opremu. Moramo da... Čekaj mi. Ovaj megafon... Ovaj megafon ide ovde. Ovaj megafon ovde. Sad ću ja ovaj da nastavimo da lepimo one parole, da narod to čita. Juče nam je opet bila gospođa Mila, pa nam je ovaj odradila parole na stranim jezicima. Jer ima ovde dosta stranaca koji obraćaju pažnju šta se ovde dešava, pa oni čitaju. Što je posebno dobro. Jer trebaju i oni da vide u kojoj zemlji žive. Samo ja sad imam problema malo. Sad ćemo ovo drugo da... Kako spremi one papiri u traku? Sad kad se pojaviš neko... Ići ćemo da izlepimo tamo. Planiramo sad i na onom donjem delu. Ovaj, gde su prolaznici, ovaj, da svakako... Izlepimo te poruke. Ovde sad vidimo i neke
i te kako zvanični mediji. Znači, namerno su ovde prošli u blizini, ne znam koji je njihov povod. Da su nešto hteli časno, oni bi prišli i možda hoće namerno da nas sad usnime, pošto smo, koliko je sad sati? 20 do 10. Za sad smo stigli samo ja i supruga, pošto narod praktikuje kad mi dođemo da se tek skupljaju, jer narod bre uplašen, brate, ova policija u civilu, tu žraka u okolini parka. Aj da ne dođe niko, vi znate da meni nije da meni nije problem da i sam ovde budem, jer pravit ćemo buku ko da nas je 200. E, sad samo da vidimo da smo se lepo priključili, pošto moramo tako da se uz pomoć štapa i kanapa, jel? Da samo javimo Vučiću da smo stigli. O, imamo ovde i otvoren jedan prozor. Tamo... Da ih pozdravimo. Test proba ide. Čekat ćemo da se još neko pojavi da bi mogao da idem tamo da izlepim ove parole. E, to mi samo umiksaj kako god, pa ćemo da... Evo, iskoristit ću priliku da vas informišem, pošto ne znam sad koliko imate vi vremena sve ovo da pratite, a vjerovatno ćete i gledati u nekom repriznom terminu. Na osnovu ovog sad da kažemo što prelazi u reality prepucavanje sa Bronzanovićem, rano jutros dobili smo strajk, blokadu na ovom kanalu. Zato što nas je dotični prijavio za neku uznemiravanje, ne znam nija šta. E sad, imali smo ludu sreću što pisali smo žalbu YouTube-u i kroz neki možda sat vremena je taj strajk povučen, što znači da je ta... to lažno prijavljivanje s njegove strane je jedna vrsta nepočinstva. E sad, da ne bi mi pretvorili celu ovu priču u nešto drugo ili u nešto što ne treba, samo ću ovako da kažem, da je gospodin Bronzanović svojim ovim činom i ovom prljavom igrom, gde nije problem što ćemo mi da budemo blokirani, što ne znam, mesec dana nećemo moći da pokrenemo live na ovom kanalu, što bi to dovelo potencijalno do gašenja našeg kanala. Nego treba narod da razmisli vezano sve oko Brkića i njega i samim tim što na neki perfidan način sabotira ovaj protest, a sem što sabotira ovaj protest u jeku kampanje bukom protiv diktatora Sloboda za Brkića, na taj čin se nije čak ni ovaj žvalavi izdajnik opredelio, sem što su pokušali ovde policijski da nas sabotiraju i to verovatno i sad perfidno rade, možda mi to ne primećujemo, jer zakonom nisu nam zabranili ovo javno okupljanje, a da u sred kampanje i svakodnevne potrebe medijalizacije, jer sa ovom medijalizacijom dokazujemo šta se radi, kako se radi, a i štiti se ovaj narod. Jer narod ima i drugačiji pristup kad javnost uvidi šta rade Vučićeve ove sluge režima. Tako da, pošto je gospodin Bronzanović sa ovim prešao crvenu liniju kod mene, vi vrlo dobro znate kakav sam ja i mislim da će duboko, duboko, duboko zažaliti, jer
prelazak ove crvene linije snosit će svakako konsekvence za koje unapred imam osnov da će biti jako, jako, jako daleko sežnije nego ovo njegovo što je uradio. Ja sam juče objavio istinu sa dokazima. Očigledno da mu je to zasmetalo i neverovatna je stvar za i onaj sajt kripto jevreja Balkana da i on, javili su mi jutros ljudi, da je on nedostupan. Da li su ga ugasili, da li su ga prijavili, da li je na meti, pošto su se tamo mnoga lica našla, sem Zlatanovića, ali ko sad ne zna o čemu se radi, slobodno nek isprati prethodni live na ovom kanalu. Eto, i nas nekad Bog pogleda, pa eto YouTube nije kao Facebook i ne mogu ovako lažno prijavljivanje i nepočinstva da prođu. Miro! Hoćemo ja i Luka da idemo ovo da izlepimo, a vi ako, slušaj, ako vidiš, slušaj, ako vidiš da ovaj žvalavac kreće da pali, samo da tu ne bi zelo da pali na sestu. Treba duva. Ako neću da tu ne bi zelo ću pali mu sire. Ajmo se, služi mi samo ovo da idemo dole da izlepimo. Evo, došao mi je Luka, pa idemo da, a? Ajmo prvo, šta je to? Ovi stran? Dobro. Ne, još. Pa skupljamo se od 10, krećemo sa duvanjem. Nego ovde malo da oblepimo ove transparente, da ovaj narod koji prolazi ovde da vidi o čemu se radi. Mi smo u proceduri da nabavimo neki transparent oko Milovana Brkića, koji bi ovde koristili. Čim smo došli, znači odmah Audi ispuštena zastava, zavesa. Tako da se sprema zone pobegulja, se sprema za beg. Evo ovde ćemo dobro. Samo da vidimo. Evo ovako ćemo da stavimo, pa ću odavde da povučemo. Wow,
Znači, gospođa Mila Alečković je i ove papire na engleskom, pošto ovdje ima dosta stranaca koji prilaze, slikaju, samim tim se informišu o čemu se radi, pa ćemo sve to Neka ode ta slika, mi nemamo zvanične medije i ovo malo vidite da smo pod konstantnim napadima. E, sad ima i ovi naši, za ove naše što ne znaju engleski. Novinar Milovan Brkić ima 67 godina, teško je bolestan i kao takav se smatra kao pretnja za Vučićev kriminalni režim. Vučić ga je smestio u zatvor sa namerom da ne doživi slobodu i pravdu. Sloboda za Brkića. Danas je Brkić politički zatvorenik Aleksandra Vučića, sutra to možeš da budeš ti. Sloboda za Brkića. Diktator Aleksandar Vučić proganja građane zbog slobode govora i mišljenja. To vam je već poznato. Samo u Srbiji za kritikovanje režima Aleksandra Vučića dobiješ zatvor, brat. Evo. Brkić, živi primer toga. Diktator Aleksandar Vučić biće direktno odgovoran za eventualnu smrt novinara Brkića. I sad se tu parole ponavljaju. Evo. Inspektori sve to slikaju, snimaju, dokumentuju. Da Vučić bude miran i stabilan. Tako da... To je to. Ajmo vamo malo u park. Evo su i ovde lica. Njih troje. Službena u civilu. Rade svoj posao, kako se to kaže. Zone pobegulja je spreman. Auto je... sakriveno A? Od ovom. Opa. Sakriveno čeka se da se krene s bukom i da... Juče je izdržao 20 i neki minut. Dobro je, za sad nas ima 6. Ćemo vamo da... Jel imaš tih papira?
Ajmo ovamo. Jel imamo, Gago, mi još ovih papira, jel to sve? Jel imamo mi još papira ovih? Da ovamo u park. Da, uopšte. Daj još nešto pa da ovamo u park samo. Ukoliko vidite ovaj da tamo samo mi duni u zelu da se vratim ovaj da popalimo ako će i pre buke ovaj da pobegne. Pošto i ovdje ovaj ima prolaznika, ovdje ćemo da izlepimo ove transparente. Jel danas onaj deka iz Mladenovca ima suđenje ovo zbog Vučića, vrat. Eto dan. Ne rekao koji je dan. Verovatno je to priča vezano za ovdje ćemo danas. O, gde si legenda? Inače da znate, sve ove parole, evo ga kog kida i ko je ovde s namerom poslat od strane znate koga, da ometa ovaj protest, da ulazi u raspravu s ljudima, da namerno izaziva incident. Evo ga, na radnom zadatku. Prepoznajete ovaj dotičnog. Evo mi još ovde da uradimo i idemo tamo dole, pa će vam polako da se odam. Tamo su naši sede, ovaj, tamo. Pa ajmo tamo, kod onog drve.
Sad ćemo i mi tamo, pa idemo. Pa za dvojinu, ne? Pa da, pa tamo je on, eno ga već spremio auto da pobegne. Nije da pozna. I ne znam da li sam vam rekao, ovaj, čim se mi odaljimo, sima cepa ove transparente, to da znate. Tako da... Ja sam bio policijski zatvorenik Vučića, 30 dana u CZ, za koje sam šepao. Evo ga. Ruka ruci, nismo Turci, sa inspektorima, prijatelji. Koliko ima sati da vidim? O, pa mi kasnimo jedan minut, brate. Pa to nije humano, brate. Pa šta je? Stvarno nije u redu da kasnimo jedan minut, jevac. Stvarno nije u redu da mi kasnimo jedan minut. A Vučić je uvek navijao sad po nama, je. Pa nije... Nije ovaj korektno sa naše strane, stvarno... Stvarno ne sme to da nam se dešava više. Ja mislim da smo spremni, a vi? Jeste vi spremni? I Vučić je spremni.
Ima još jedan. Prođite da ne pravimo buku ovaj, pošto ste skorici. Eno ga i Antonije ide sa sve smo zajedno, viš kako smo se sreli, ja sam baš brinuo da mi ne pobegnete gore, da me ne ukapse policija odmah ovde. Jer, ovaj, kako se zove, ja više volim da on mene juri nego ja da ga mu menjam radno mesto. Dobro je to, odlično. Ali ovako mu samo menjamo radno mesto, on se već spremio da ide u Jugoslaviju tamo, kako zove, u bivšu palata Srbije, kako zove. Tako da, ovaj, ovako ima izlaz, njega interesuje samo da vizuelno narod na ulici ne vidi o čemu se radi. A ovo je koprodukciji mojoj, iskustveno, i brata Vili Valerića. Znači, ja sam jučer razmišljao dugo i onda mi on pomogao. Znači, kad ubodemo pravo, zašto nas hapse i pale kola i plakate one? Zato što na plakatima sve piše i mi ne moramo da pričamo ništa na ulici. Znači, na plakatu je suština. Prima tome, ovo sad, ako budete me poslušali, da posle ovo kad završimo, odemo samo jedno, koliko možemo da izdržimo, pola sata, ja ću da stojim, ili Vili Valtis i autori zajedno sa mnom, na raskrsnici kod Skupštine, samo na onoj, na onome mostiću između, na mostiću između traka na raskrsnici. Tu ja i ti stanemo, ovo držimo neko vreme i da vidiš, a vi čekajte vamo na... Dobro, sve ćemo, nije to ništa. Otvori da vidimo. Nemaš bolje. Da zapomognemo. Znači, Vili, ovo je bilo iznenađenje, ili tako? Antonije. A? Dobro. Reč. Reč je nastalo sve i reč je ću nestati ovo zlo. Samo da se dvojica drže. Ovo je fantazija. Ovo je pravo. E tako, i da se stane malko vamo na ulici. Možda bi bilo dobro sad da smo ovde da mu sviramo na čošku ovom ovom. Može. Ajde kad obiđemo. Ajde. Pali Vili. Sjajno. Thank you.
Thank you.
pomeri se da se vidi transparent. Transparent da se vidi. Ovo je borba najvećih graditelja Srbije protiv izdajnika Srbije i protiv najvećih parazita Srbije. Ako se osjećate velikim graditeljima Srbije i patriotama, dođite ovde, podržite ono što jeste. Hvala. Živi bili, Bog vas blagoslovio. Thank you.
idem da donesem ono... Šta snimam? Aha. Gde ti je ono, ona slika? Nema veze. Ja sam da im pokažem onu sliku. A, nastavak, nastavak. Nažalost, nema mnogo ljudi, ali bar će ovaj zbog ovog plakata sad da vide svi o čemu se radi. A ovo je baš onako perfektno mesto. Okrenuli su kola! Hoće da beži na onu stranu! Ajmo vamo, bro! Pa neće da izađe vamo, na ovu stranu! Ovo je bitno da... Neće da beći, ako mi priđe policija, vi dođete. Ja. Dobro, dobro, dobro. Ajmo ovamo da ga jurimo zbog. Okrenuo je auto u kontrasmer, verovatno hoće da beži na onu stranu. Hoće da beži na ovu stranu. Okrenuli su auto, će da beži na ovu stranu. Da pobegne, brate, opet. E, da je sreće da nas ima ovde par stotina, pa da sa svih strana stanemo i pravimo buku, ovako, jebi ga. Opet nas ima oko, pa ne znam, sve ukupno možda 25-6. Antoni je tamo sa transparentom, tako da on svakako neće ni tamo da pobe...
Pokazali smo pripadniku Kobri da u mom rancu koji nosim nemamo ništa nedozvoljeno. Ja sam sam to, on nije ni tražio. Da ne bi bilo sutra da smo ostali ovako blizu, pa da smo spremali 582. atentat na Vučića, da znate se. Ljudi, mogli bi totalnu zvučnu blokadu da napravimo, da se podelimo u grupe 3 po 30-ak, znači ovde bi, ja mislim da bi se ono obesio za dan, dva, vrat. Ali ja ne mogu da vas nateram i da vas molim. Vaša savest, vaša želja. Kobra, ovo što sam pokazao rano, nego pripadnik jedinice za zaštitu objekta i ličnosti. Evo ga, stoji tu pored. Verovatno je u pripremi ova evakuacija Žvalavca. Pošto mi kad smo krenuli tamo dole da stanemo, oni su lukavo krenuli auto da bi pobegu na ovu stranu. Ali svakako odavde mora da pobegne.
Pobego je! Evo ljudi, da vidite da je pobego i danas. Pobego je i danas. I svaki dan će da beži dok god ne puste Milovana Brkić. Pobego, pobego. Videli ste u kadru, ali dobro, danas je više izdržao. Što znači da moramo ili da se mi umnožimo ili da pojačamo buku. A naručili smo neke nove stvari koje će nam doprineti da nas bolje čuje. Tako da... Evo, videli ste sam. Evo, potrebe, otvorite malo i vidite. Taman, imamo mi vremena za njega, bre. Ako će tako svaki dan da beži, neka. Partija saka traje. Da, pa kako, ja mislim da smo preko sat vremena i više nismo stajali. Ja mogu da se komotno prijavim za guču, za takmičenje u trubi, brate. Kapacitet mi je ono. Ej bre, narode, ovo su hrabri ljudi, bre. Ja, vi znate da su ovo sve hrabri ljudi. I vi koji gledate, koji odvajate vreme, koji komentarišete, ovo je znak da postoji makar nešto malo u Srbiji koje se nije predalo. Čas izuzecima koji ne mogu da da dođu. Mnogi bi želeli, nemaju mogućnosti, nemaju financije, nemaju ništa. Ovamo Antonije drži transparent gde je suština. Na putu da kad prolaze da ovi vide. Tako da, ovaj se neće vraćati, a mi ćemo u budućnosti praktikovati, jer pazi, postoji mogućnost da je Moša, brate, da oni namerno odglume da je otišao, a da nije, pa da mi stane. Ali svakako smo za danas završili. Antonije, nije smeo na ovu tvoju stranu, pobegao je na drugu. Nije na moju, nego ovo mu smeta, sad se preznaje tamo, najbolje bi bilo malo, ali ovde je prijavljen skup, ne znam da odemo na dvojice. Ne, mi smo. Da odemo na dvojice, ne, to možemo, ali bez da pravimo buku, možemo ovako. Bez buku. Sad kad spakujemo opremu. Dvojice stanemo na ono ostrovo pešačko tamo. Možemo, možemo. A vi stanite ostali na ovamo, pa ako prije policije pričite i vi. Ođe, ja ću vas držim, nije problem. Tako da malo čisto reda radi, da i ne umorimo narod. Kad ti kažeš, ti odredi Ništo bre. Pazi, preko sat vremena nismo stali. Skoro sat i po vremena. Nismo stali. Ja žvale sam dobio. Dok sam štampao ovo, slušao. Evo još jednom da vidite ovu suštinu. Ovo kad bi Bog dao da ima nas više da non stop te žive. To. I svaki ovaj ulaz po 20-30 ljudi, on može da, samo da se iseli, brate, odavde. Ovo će sad onda juri, ovako mi pobeći će nam u ovu palatu Srbija tamo i pa da. No. Vili, da te ne ometam, daj mi tvoj telefon, a ti ćeš da kažeš i za svoj live i za naš live. Danas opet tu ste, Pa, danas je za mene posebna dan, ali... mog sina, pokojenog, ali... A on nismo znalo. Ja pratim se, ja ću da zviždim. Pomerite se da se vidio. Ja dolazim na procese. U zavetu sam prema mom sinu da se borim za budućnost druge dece. Znači, sve ovo što radimo, radimo istinski iz duše. Kao ljudi kojima je stalo do prava, do pravde, do zakona, do ustava, do svih onih ljudskih, moralnih, etičkih
Božijih vrednosti, jel, te stvari su uzor za sve ostalo, tako da je. Tako da me nije teško da dođem, stvarno, iako je dosta, sam morao jutro za idem i imao sam dosta prepreka, ali evo uspio sam da sinem. I da ponovim opet, Vučić ubija Milovana Brkića. Odlično. Znači, ubio mu je sve, još samo to malo duše što mu je ostalo. Ja se nadam da će biti dobro, da će ovaj zločin koji nigdje nije vidljiv sem ovdje što mi protestujemo, zato što novinari, njegove kolege, mediji ne prenose ništa od toga, niti se pitaju ni šta je s njim, ni kako je, prihvataju zdravo za gotovo, jer oni jesu copy-paste novinari. Oni jesu novinari koji pripadaju tom NATO, CIA, Vatikan, Ustaškom lobiju, oni su tako i birani, tako se i plaćaju. Tako, znači, nema razlike, svi mediji, posebno nacionalni, istu jednu izdajničku politiku imaju. Znači, antisrpsku, antipravoslavnu, to je definitivno. Mi vidimo da je unutar naše temelja, naše duhovnosti, Srpske pravoslavne crkve, vidimo da ima dosta problema. Najučitiji dokaz je odricanje od naših svetinja u Makedoniji, koje su poklonjene našoj južnoj braći, ali koji se, ne znam ni šta su oni, da li su Bugari, da li su, ne, šta, ja stvarno ne znam šta su oni. Tako da, sve razumem i kao davanje u Božjem smislu, tako dalje, ali u duhovnom smislu to su južna braća naša. Zašto bi oni sad htjeli da budu u nekoj posebnoj crkvi kad znaju dokle je bila ta naša Srpska pravoslavna crkva, znaju da su naše svetinje dole na Svetoj Gori i Hilandar, znaju da je taj Dušan živio u Skoplju i Ohridu i tako dalje, Skadru. Znači, sve se zna ta istorija, menjaju nam, znači, istoriju, menjaju nam kulturu, menjaju nam etiku i ponašanje. To je neprihvatljivo za srpskog čovjeka, za srpsku ženu. To je prosto neprihvatljivo. Ubijaju nam, znači, sve u nama što je srpsko. Zato ona vojska nije srpska vojska, nego je vojska Srbije. A to onda dodate i NATO vojska Srbije. Taman se lepo uklapa. Znači, ništa ne postoji, vidite, ta igra reči je svugdje zastupljena. To niko ne primećuje. Kao, pa ima, piše srpsko. Pa nije. Prvo mora da se krene od srpskog. Zato što se vrši genocid nad Srbima. To je pitanje zašto se vrši. Evo vidite genocid u kulturi, u književnosti. Gdje god krenete genocid, gdje god da krenete, ubija se sve, da bude sve antisrpsko. I to je prihvatljivo ovdje, da nije patrijarhalno, klasično, razumijete, nego mora biti dekadentno. Nešto moderno što niko ne razumije. Ludilo je moderno. A taj čovjek u prirodi ne mogu da prežive u tom ludilu. Jednostavno ne bi mogao da se snađe. Traži pamet i inteligenciju. Takav je naš seljak, pametan, inteligentan. Takav je naš svaki čovjek. I ima etiku. I hoće da pomogne i kroz Božji duh, u smislu vere. I to mu je u DNK. Takvi smo stalno bili. Zato se priča o belim vitezovima. Da tako, car Lazaru i tako tako. Mislim, cijela ta priča koju je započeo Vatikan davno, ubivši cara Dušana, koji je ubija ovaj srpski narod, raseljava i prekrštava, vidimo, ta formula i danas važi, postavlja svoje namjesnike, to su najbolje rečeno ustaški namjesnici, jer ta pravilo 3 je za njih važilo, i svi su koji su u tom domenu, oni pripravili tom ustaškoj ideologiji. Kod nas je evidentno, recimo, ispitu za hemiju i tehnologiju je 2012. dao sadržaj čime su nas prskali. Evo vidimo zadnjih skoro mjesec dana da su prestali da nas prskaju. Da je to kancerogeno, da je to toksično, da je alergološki neprihvatljivo. Znači, vlada je to dobila na upit, na uvid dobio je i Vučić, niko ništa nije reagovao. Znači, mi imamo 2012. do sada svesno trovanje građana. Plus da ne pričam
ovim spaljivanjima u Smederevu i ovim termoelektranama medicinsko otpada širom Evrope koji se skuplja i ovdje se doteruje, da smo mi najzagađenije, a industriju nemamo nikad. Kako su mi najzagađenija među pet država u svetu? To sve govori kako se ophodi ova ustaška vlast prema narodu, prema državi, prema ekologiji na kraju krajeva i kakva je njihova etika. I zato moramo, braćo i sestre, da ustanemo protiv ustaša koji nam uništavaju, znači sve, nas, naše decu, naše unuke. Vučić ubija Milovana Brkića. U toj rečenici je ovo, da i nas ubija. Mi, samo da se napiše drugo ime i prezime. Vilibalda Erića, Srđana, razumeš, Žunića i tako dalje. Svi smo mi ugroženi i svima oni kucaju na vrata. Njihov primitivizam, njihova sila. Jer je nje vojska postala privatna vojska Aleksandra Vučića, to jest NATO. Policija isto postala, službe isto, koji zataškavaju njegove ubistva, zločine i njegovo kršenje zakona i ustava Srbije. On čovjek nije ni priznat od strane zakona i ustava za predsjednika države, jer je, piše lepo, ako se ne glasa na Kosovo i Metohiju, ne može da se priznaju rezultati izbora. Lažna opozicija to priznaje, znači pripada isto tom NATO-cija ustaškom lobiju. Te, gospodo, mi živimo u jednom kazanu gdje nas drže te ustaše koji nas lagano kuvaju, onaj efekat kuvane žabe, gdje mi polako ne primećujemo da nestajemo, da umiremo, da nam deca odlaze i šta treba da se predajemo? Evo, mi nećemo da se predajemo. Svaka čast, svaka čast. Svaka čast. Evo, da vam vratim telefon. Hvala. Ići ćemo ovamo. Hoće još neko, ili ima neko potrebno nešto da kaže, da ne bude da sad kogod hoće? Pitaj oca Antone, ajde. A, pitam? Na slici je sve. Na slici je sve. Gospodin Viliću, ćete vi? Ništa, ovo je konkretno, znači nešto vizuelno što može da, što ga zaboli i što posle oni gledaju da tebe jure da guše, znači ja to gledam, jer na ulici mora i vizuelno da bude, da se zna šta je, ova buka je dobra što ćemo da ga otiramo odavde, ne može miran da sedi, ali ovo je važno, sad se oni preznajaju i sad bi bilo dobro što duže negde na sad ćemo to da organizujemo, pošto tamo nemamo mogućnost. Bar pola sata, sad. Nemamo mogućnost da pravim buku, ali niko ne može da mi zabrani da nosim ja transparent. Ne, po dvoje ćemo stojimo na onom ostrvu između traka, a ovi ostali nek stoje tamo, pa ako je trebalo proći. Gospodin Viliću. Ma juče sam sebe naterao, negde popodne, naveče, da odgledam tu konferenciju za štampu koju ovaj nepomjanik imao sa Čaletom. I sad čovjek stvarno, oni su toliko u nekom svom filmu, to su takvi projekti koje će oni da podignu do 2027. To se prave vozovi, kružne putanje neke oko Beograda, nacionalni stadion i mi razvijamo veštačku inteligenciju. Evo ga, šta je ovo? Sviraj. Ne, a ne bi smelo baš. Ovo je bez veđenja. Evo, ja sam došao, izvinite, ja sam došao iz Knjaževca. Evo, sad ćemo, prepoznali smo, vi ste veliki borac za pravdu, sad ćemo ima. Isključili su mi noćas telefon, kad su čuli da dolazim danas. Ja sam donio sa Hilandara, bio sam pre 13. Donao sam carsko vino. Znači, koje možda nije u rangu vina koje ima naš Aleksandar Vučić, pošto on nije moj predsjednik, nažalost. Ja ću mu pokloniti ovo vino da bi oslobodio Milovana Brkića. Zašto da ga oslobodi? Neće on smet da popije, on će misliti da ste mu stavili otrov u to. Nije otrov, znači to je... Pa ja znam ja, ali on neće... O, pa mi moramo tamo, pošto ispričat ću, ajde, završite ovo. Pošto nastavljamo sa protestom. Očekujem slobodu, pošto sve moguće ingerencije na ovom svetu ima Aleksandar Vučić, da se oslobodi Milovan Brkić, da se sa slobode brani, da ne bude umoren u centralnom zapadu. Ništa, hvala. Ajmo, nešto se ovamo vratit,
pošto su ovi naši krenuli, verovatno se vratio Žolovac.
Saša veteran! Yeah.
glasne žice i pluća. Sad ćemo ono što je Antonije predložio sa onim transparentom, da odemo tamo, da stanemo na vitalnu raskrsnicu. Naravno, tamo nemamo prijavljen da pravimo buku ili bilo šta, ali svakako neka što više ljudi vidi ovaj transparent na kome je suština, a morat ćemo u narednim danima da se pojačamo, jer možda Vučko stavlja ove tampone, uši, ko zna šta kako. Mislim da ovo se samo vratio protokol, da su njega verovatno negde odveli u neki od njegovih elitnih restorana, jer ne deluje mi da je u zgradi. Vratio se verovatno samo delegacija protokol automobila i to samo jedan automobil se vratio. Aha, pa evo, hoćete vi sad da ponovite ovo, znači, pošto malo pre smo imali to varijant. U lajvu ste, pa možete, znači, ja došli ste iz Knjaževca. Ja sam Mirjan Prvulović, došao sam iz Knjaževca. U Knjaževcu, što se tiče naših protesta Srbija protiv nasilja, budem ja i nekoliko mojih sugrađana. Došao sam da podržim mog prijatelja Milovana Brkića i donao sam Aleksandru Vučiću ovo hilandarsko carsko vino u zamenu za slobodu za Milovana Brkića. Zašto? Milovan Brkić je u jako lošem zdravstvenom stanju. Pričao sam sa mojim prijateljima, vidi se i na društvenim mrežama i svuda. Da li treba da dozvolimo da on bude umoren u centralnom zatvoru? Naravno da ne. Ovo je vino blagosloveno i možda nije na nivou vina koji ima Aleksandar Vučić, ali... A on samo ispod, neće pije ništa ispod milion dinara. Pa ja to ne znam da li je to tako. Ja mu ovo kao Srbin, hrišćanin, kao hrišćanin, nudim da on to prihvati i nadam se da će da prihvati. Ali mu recite da ćete prvo vi da popijete pred njim, da ne sumnja da je otrovan. Kažite mu to. Ne, ovo vino je, znači... Znamo mi da je to, on će sumnjati, on će pokazati, ovo je pokušaj ubistva njegovog. Dobro, on to može da... I namenski je donešeno, znači ja sam bio u drugoj polovini jula meseca na Hilandaru i namenski sam ga donao za Milovan Brkić, je moj prijatelj, znam ga skoro 3 decenije. To što se nekome sviđa ili ne sviđa, to sad nije bitno. Bitno je da čovek ostane živ i da se brani sa slobode. Mislim da je to vrlo malo... Hoćete da probamo da odemo do vrata i tamo gde je protokol da vidite, ali ja vam unapred govorim da znam proceduru i da oni neće to prihvatiti. Zato što oni će to tražiti da se službena pošta, da se pošalja, onda opet će to da odbiju. Ja cenim vaše iskrene hrišćanske namere, ako hoćete mi možemo u lajvu da odemo na ona tamo druga vrata gde je protokol, zvonite i kažete to šta imate da kažete, da vidite da li hoće predsednik da prihvati ovo vaše. Carsko vino. Evo, jel hoćete? Naravno. Evo, idemo. Eto. Sad ću ja sa vama. Sve ću učiniti da Milovan, kao i svi ljudi, evo, da Milovan bude. Ja sam tu da svači vid volje, evo, krenut ćete sa mnom, ja ću vam pokazati. Ne znam da li imate iskustva, da li ste... Nemam. Evo, sad ću ja da vam pokažem. Meni je predsednik pre 4 godine bio u Knjaževcu i meni je zabranjeno da dođem na neki skup. Meni je... E to, da kažete, da vas narod ne shvati pogrešno, vi ste... izraziti oponent ovog režima i istaknuti opozicionar u vašem Knjaževcu. Nažalost je tako, ja ne bih volao da budem opozicionar. Stanje je takvo kako je i kad kažem sa pozicije provincije, dogorelo je. Znači, dogorelo u svakom smislu. Nekompetencija je pojela ovo društvo i bojim se da na ovo, nažalost, možda ne izađe na dobro. Šta da stoji? Ne, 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 ma idemo sad ovo što je Antonije rekao, da idemo ovam. Evo, ja ću da vam pomognem da budem tu, da imamo dokaz da je sve transparentno i da su vaše namere čiste. A da li će oni protokolarno to prihvatiti, ja to unapred imam osnov sumnje. Nema razloga da to ne bude. Nema razloga da li je čovek pozicionar ili opozicionar. Da. Znači, pričamo
o jednom ljudskom gestu. Hrišćanskom. Nema razloga i nema razloga. Evo ovde. Evo ima ovde onaj sivi interfon. Tu pozvonite, pa će neko vjerovatno iz protokola da vam se javi. E tu. Možda i neće niko da otvore. Ne, sačekajte, nema. Možda i neće možda misle da smo teroristi. Ne, nismo ni teroristi. Probajte još jednom da pozvonite. Ako neće, znajte da neće da otvore. Pošto znam ja kako oni dišu. Evo, ja ću da ostanem napolje, pošto ja u zgradu ne ulazim. Sačekat ćemo gospodina. Možda ćemo objasniti o čemu se radi. Evo, staću ja ovde, da ne bi umetao ljude koji hoće nekim svojim poslom. Staću s ove strane. I sačekat ću Mislim, hrišćanski gest, ali... Nosili smo i mi razne poklone Vučiću. Kad je... Evo ga, nazad, gospodin Svino. Šta kažu, nije protokol da predsednik prima poklone, nemo što tako, moš ovako. Ovamo. Obezbeđenje je bilo vrlo ljubezno. Dobro, oni znaju da budu profesionalni. I obavestili su me da nikakve poklone ne primaju, da mogu da uputim pismenu pošiljku ili bilo kako, ali se poklone ne primaju i oni su se izvinili, bili su, kažem, stvarno vrlo korektni. Znam. I to ću ja ne znam kako da ovo ostane, da to bude. Znači, kažem, ovo nema veze sa politikom, ovo ima veze sa ljudskošću. Ovo je domaćinski hrišćanski gest koji nije ispoštovan. Evo, ja ću to da vam kažem. Ali dobro. Ne znam šta da vam kažem. Dobro. Samo da vam kažem, znači, ja sam 2019. godine, bez ikakvog razloga, bilo mi je sprečen dolazak na javni skup, znači koji javni skup, tu svi mogu da dođu, u Knjaževcu, 15. juna 2019. godine. Verovatno je predsednik bio u poseti, ali tako? Predsednik je bio naravno u poseti i zato što sam ja u sukobu sa predsednikom opštine u Knjaževcu, čovekom koji nažalost ima... A ne radi svoj posao kako treba? Naravno. Ne znam čije ingerencije preporuka je bila, 4 inspektora policije su me držala opkoljeno 2 sata dok predsednik nije otišao s Knjaževca. To je, nažalost, jedan od znakova kakva je sloboda kod nas. Žao mi je što je tako. Sada sam razočaran, ja sam mislio da će oni primiti ovo. Naravno, nije do ovih ljudi iz obezbeđenja, ali nadam se da će mu neko možda pokazati ovoj moji gest. Hvala puno, hvala što ste došli iz Knjaževca. Mi ćemo sad da pakujemo opremu i nastavit ćemo ovu aktivnost time što ćemo transparent, ako se neko sad uključio, gde je suština. Poneti ovamo kod raskrsnice. A to je zbog Nikole Petrovića. A to je nešto drugo, nije, pa piše. Dobro, ovi... E, svaka čast, eto, čuli ste, sutra će doći gospodin John Bosnić da nas podrži. Bitno je da širi se ovo, svako neko odvoji makar sat vremena. Pola sata, koliko ima, mi nemamo mogućnosti da vam pokrivamo troškove, znamo da je ovo sve. Dragana, ajde ovo da se pakuje, gde Luka? E,
Ajde ovo pakujte, dajte mi samo ranac kod mene. I ovaj stativ. Ove vuze, ovo ostavi kod mene, ovo samo pakujte. Pošto ćemo sad samo ovaj da napravimo varijantu G6K18. A to je da ćemo danas skup završiti na drugačiji način, a to je da imamo cilj da što više ljudi vidi natpis da Aleksandar Vučić ubija Brkića. Tako da... Ma mojte ga bi tako, nema veze to i ovako će sutra da si... Moramo da se pojačamo ovaj sa bukom, pošto verovatno Vučić vremenom, jel te? Jeste jedva dočekali da se pakujemo, jel tako? Aj. Lakše mi tako da ne zagubimo. Jel može? Gospodine Viliću, vi niste završili, pa ćemo sad, kad budemo stavili ovaj transparent tamo, da završimo, pošto smo vas upola prekinuli. Jel može samo neko da obavesti ovaj Antonija da... Evo ja volim da šetim, sad da mi kažem da... Pa da smo spremni da krenemo ovamo, znamo. Da dođe ovaj. Sve ide u kolo. Da kažem da dođe ovaj. Ne, ovaj... Da dođu svi odan. Ovaj, za danas smo ovaj deo završili, nego ćemo ono što je Antonije dao predlog, onaj njegov transparent, tamo malo na raspisnici, samo da rašimo, bez buke, bez ičega. Ovo ja sutra nastavljam. Da, nego Antonije je dao predlog s onim transparentom. Ovaj, samo tamo da stanemo na imici parka tu kod Skupštine, da stanemo malo, ono, neformalno da iskomuniciramo još malo bez buke, bez ičega, samo da što više naroda vidi taj transparent. Nisam bacila koplje, postoji tamo neka grupa, kako će turisti ili tako nešto išlo da uzme vodu? Bacim pogled. Možno je, možno, dobro, možno, ali nebitno su. Baš, ono, ka Skupštini, onaj, trgi. O, dobro, vidite o čemu se radi. Neša veteran, evo ga. Tu je uvek u svoj narod, ti si sem veterani u ratovima, ovaj, ti si veterani u protestima, mogu da kažem. I u protestima i u ratu. Jer, pita narod, je se ti vratila bagra iz policije? Nije ništa, evo gledam, evo ovog obrednica tu, iz javnog reda mira, što je... On mi je dva put slao policiju kući na vrata. A ovamo fini, pošteno ovako. Rekao, i onda sam, pošto sam odbio, idem kod njega na razgovor, on me zvano, nema, rekao, ja ti sada pričam i nemam pare, rekao, za put. Ja bio u Obrenovcu, tako, sese, gde si bio. Znam. I on mi pošalje policiju na vrata, dva put su dolazi kod moje sese, policija na vrata, i sutra dan me zvali na razgovor i on došao u Obrenovac. On? On došao i nekad... Sve radi za stabilnost Vučića. Sve za stabilnost Vučića radi. I 28. aprila, pa zna, Aca me dočekao tu kad sam došao. Probao je tu da me odgovori kao, ako... Ovaj, šta je rekao? Ako nastaviš da protestuješ, ovi neće da ti ispune zahtev, otkud ti je rekao, znaš da neće. Probao, znaš, na te njegove... Pandurske fore, a to kod mene ne prolazi. Pa onda probao da me ubedi, znaš, kao, eto ja poštujem vas kao ratnog veterana, znam, rekao, kako vi poštujete i mene i ostale ratne veterane. I na kraju kad je video da ja odustajem, zvao je policiju iz Majke Evrosime. Njih 15 je došlo sa Maricom. A objavili smo snimak, ono, represivno, da. I pokupili mi se. Ima me ovolike slike se napravio toga. Možemo da ponovimo šta su vam oduzeli, stirodur? Oduzeli su mi šator, onda onu, kako se zove, ona, kao za zaštitu od...
ovaj najlon i ove gluposti, siradu. Pa nije tira, nego ono sam kupio za... Kao tenda, ne znam. Tenda. Dobro. Odozan mi šator, tendu, dušek na naduvavanje, zvučnik. Ali znam, ali do, i stirodur i one gluposti, fotografije, one sve, parole što ste pisali. Sve su oduzeli. A sve vezano za veteransku populaciju. Da, da, sve. Znači nije politička priča. Ne, ne, sve su mi oduzeli. Sve kompletno što sam... Čak su hteli da mi oduzmu ranac sa vodom i sa lekovima. Strašno. Kojim nisam dao. I dan danas nisu vratili. Nisu mi vratili ništa. Strašno. I onda sam rekao, znaš da sam rekao, kao podnete protiv mene, verovatno je on podneo krivičnu prijavu. Zbog? Zbog ugrožavanja bezbednosti ovoga ovde. Predsednika na 150 metara dalje od predsednika. Ugrožavanje gradske skupštine, ugrožavanje narodne skupštine i pravljenje buke. A ništa, ne daj Bože to da krene, mi ćemo ti obezbediti advokata, tako krivično da znaš. Krivično delo kod javnog tužioca za, za visokotehnološki kriminal, ne znam nija šta je rekao tamo. Da. I, to, i ja ga vidim sad ovdje, sad kad je mene vidio da sam tu pobegao, sakrivao. I još su mi rekli, ovaj, kaže, vi ste ratni veteran, rekao, ja sam, jel imate dokaz o tome, rekao, imam kopiju vojnika. Ne morate, ako mislite da protestujete kao ratni veteran, da bi podnosili zahtjeve kao ratni veteran, morate imati rješenje da vam je Srbija priznala status ratnog veterana. Drugačije ne možete da protestujete. I ja odem izvadim to. Imam rješenje priznato od, od Republike Srbije, priznaj mi se status borca i učesnika i sad ću da ih, da ne kažem sad šta. Ništa, pratit ćemo, pratit ćemo sve to, a ovo za, ako bude prekršen ili ne daj Bože krivična prijava, mi ćemo ti obezbediti advokata, evo, evo javno. 28. aprila ništa mi još nisu vratili. Strašno. Tužit ćemo, vratit ćemo. Ovaj... A ja ću dođem i... Hoćemo da idemo, Antonije, ajmo. Ajmo bar, koliko možemo. Ajde. Ljudi, jel možete polako se spakujete, mislim, oficijalno mi smo za danas završili, ali idemo ovu protestnu varijantu da što više ljudi vidi ovaj, pa ćemo stati. Ajde objasni, brudi. Evo, slušajte šta ima Antoni da vam kaže. Odemo par pola sata, tamo na razliku. A? Naš, naš. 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 Par pola sata. Ajde. Ne treba ništa, samo treba volja, brat. Samo volja. Evo, polako ćemo da odemo ovamo. Ovde nemamo mogućnost ovaj, da pravimo buku. Ali možemo da se potrudimo da što više ljudi vidi suštinu. A suština je u transparentu. Jeli, gde gađamo? Onaj tamo, čovjek, Antoni, onaj tamo. Da, da, tamo, da znam je, sad ću na, na ono ostrce tu, na semaforu. Dobro. Sa one strane, strane sam tamo čupao semafor, ali bome vama ćemo pretati. To su me tužili jednom da sam išao po semaforu. E, dobili smo ovaj informaciju da je Rade Blagović ovaj... Ja ni ne znam. Onaj, onaj, onaj. Time ne interesuje. Nećemo snimati. Kao Šaša. Da se okliznu u policiji, sad ne znam. Šta sad radi? Koliko će? Ne znam. Farbu. Evo još jednom javno apelujem ovaj... U skladu sa zakonom podnete su žalbe na Brkićevu presudu i pritvor. Izvolite, pokažite humani gest.
čovjek nije terorista, pustite ga na slobodu, jer što se budete više inatili sa nama, a posebno sa mnom, bit ćemo sve radikalniji i radikalniji. Naša protestna aktivnost vezano za temu Brkića prestaje iste sekunde kada ga puste na slobodu ili ako nam Brkić preko pravnih zastupnika kaže da mu naša podrška nije potrebna. Videli ste sami, ispratite kod nas i na Balkanskoj Tarabi i kod nas zadnji uploadan video vezano za to. Govorio je Milovanov rođeni brat, tako da je ovi naši su usporeni, idu polako, raširili smo se, ali dobro. Čekaj, vi ste, a da, je to imao iz druge strane, gledaj, ali. Dvosmerni saobraz. Dvosmerni. Pa da. Ej, pa meni nije problem ovo da uzmem i da nosam kroz Knez Mihajlovu, evo. Znači, ako će nas inat. Meni ni to nije problem. Nema vas, to organizovat ću. Lomi se mora da napravim neke... One lajsne, one kao što je. Ja sam uvijek problem. Evo ovako, u kadru, da bi se vidjelo sve. Aha. A dobro, ajde neka stanu u hlad, brate, da ne stoje na sunce oni. E, stanite ljudi ovde malo u hlad, da bi ispratili ovo. Gde misliš da se stane? O, dobro, one. Stanite u hladovinu ovaj, pošto je... Gdje je Vilibar? Ko? Vilibar. Ne znam, oni baš polako idu, brate. Evo ga, Vili i Vilić. Taj za tebe što pričam, to je taj obrednik. A ovaj gospodin? E, taj što mi je... Inspektor! Krivično prijao mi se za ove da mi odnosimo na inspektor. Sad su konsultacije u toku, jer sad za Vučića je problem i ovaj transparent. Nije samo buka, vrat. E, to je taj. Ljudi, stanite koliko ima hladovine da ne stojite na sunce. Stanite hladovine. Ej, čekajte nas tu jedno pola sata. Dobro, ko ima obaveze neka ide, mi nećemo da gasimo lak. Ko je zene sladole gde će da pobegne, ovdje će sad priča i pivu. Da. Samo nećemo, znači, saobraćaj, pošto nemamo dozvolu. Ne, ne, idem ja s vama da snimim. A gde si planirao stanete? Dobro. A iću ću ja da snimam, da. Gde nosiš ti to? Ne, ne, tu, da što više ljudi vidi. Na raspisnici. Jao, kako smo legalni, ej. Ne, nema potrebe pravimo gužbu. Samo nas par, brat. Stanite ovde sa strane i to je to. Jer samo ćemo zakloniti transparent, razumete? Upravo to. Staćemo ovde i to je to. Znaš šta, ko nema društvene mreže, taj i ne zna. Pa dobro, ali tu je svako od vas neka svoje ljude obavesti i pošalje privatno. I eto, sazna se. Znaš šta, svako gleda sebe. Znam. Dobro i onda njega... Pa znam, ali sutra kad bude on u problemu, neće imati ko za njega da skoči. To je problem. E, ima li neko džemper? Kako? Pa imaš u tom ranu. Imaš u ranu.
kaže. A gde ste mislili da stanete, brate? Čekaj. Jesi kamerman, ti gledaj ugao, a ja znam da... Jao, ali je mesto. Ovo treba napraviti priču, brate, i nositi u Knez Mihajlovu, da što više ljudi, ovi konformisti u Beogradu, ovima, što je sve idealno, što nemaju ni pojma o čemu se radi. Mi smo prijavili blokadu puta, ali ima dana. Pošto očigledno moramo da se pojačamo i sa bukom, a i da radikalizujemo ovaj proces. Naravno, niko nije opet došao da isprati. Ko je sad u lajvu, videli ste šta Zlatanović radi. Sinoć je dobio argumentovan odgovor. Jutros nam je poslao blokadu YouTube-a. Preko sat vremena smo bili blokirani, imali smo samo ludu sreću što na osnovu žalbe je neko to razmatrao u YouTube kompaniji i njegova sramna blokada je odbijena. Znači, bili smo, pošto već imamo već smo u strajku, samim tim ovo bi bilo potencijalno gašenje kanala. Za takvu vrstu prelaska crvene linije od gospodina Bronzanovića čeraćemo se. Čeraćemo se. A mislim da ovi ljudi oko mene i kome privatno zna, zna kakav su. Tako da... Ajde, svako dobro. Svako dobro. Ajde. Svako dobro. Tako da... Ako ćeš tako, Zlatanoviću, da kriješ svoje nepočinstva, time što ćeš da blokiraš i da prijavljuješ YouTube-u, ako ćemo takvim igricama da se igramo, nikakav problem. Ja od YouTube kanala ne živim, niti imam monetizaciju, niti imam donacije, niti imam reklame, niti ništa. I da mi ugasi UDBA kanal svojom voljom i zahtevom, lako ćemo napraviti drugi. A pošto je zanimljivo da je od jutros i onaj sajt Balkanskih kriptojevreja, nisam skoro proveravao, ali
nije više dostupan, gde smo sinoć u live-u sve to objasnili i našli neka ista imena, prezimena i srednja imena. Sve ovo postaje jako, jako zanimljivo. Tako da, nikakav problem. Dobro je makar ono okolo, vrate, narod gleda, neko slika iz koli, nije baš totalna ono apatija. Ali ovdje i sto parola da je ispisan u ovom, ne znam, ovaj prokleti grad. Zato se bagra i osilila što je videla da možda radi šta god hoće. I da je sreće da nas ima više, onda svakako davali bi adekvatan odgovor i otpor na to što se radi u državi i društvu. Ali plašim se da smo samom inicijativom na neki način izolovani i usamljeni. Ovde samo dolazi narod koji je slobodan. Brkić sad u zatvoru, tako se ubija i srpski narod, isto. Isto. Slažem se sam. Sve je to isto. Ista manca. Vučiću, ako ovo prođe, neće ga više ništa sprečavati, brate, da možda radi šta god hoće. Ja čak i mislim da nekima kojima su puna usta Brkića, s obzirom da ih nema nigde, da nisu ni ništa svoje pokrenuli, ako već neće na naše da dođu, kao da su unapred, brate, u nekom dogovoru, brate, da se Milovan Brkić da neslavno završi ovaj karijeru i okonča život u zatvoru. Eto, bukvalno to. Tolika iritacija predsjednika da su mobilisani svi živi, vi nemate pojma koliko je ovde službi u civilu. Jedino nema uniformisanih tih. A da niko neće, brate, da dođe, da napravi reportažu, da pita ovaj običan narod, po kom osnovu ste ovde, zašto ste vi ovde? Ne mora mene niko ništa da pita. Tako da... Sutra nastavljamo od 10, pa apelujemo ko može, neka dođe. Ja šta drugo da vam kažem. Dođite da imate moralnu satisfakciju da ste bili. Evo danas je došao i gospodin iz Knjaževca. Ima i ovde ljudi koji dolaze van Beograda. A stotinak Beograđana, ovi koji ovde živu, svaki dan mogu da dođu. Ima ljudi koji rade i druge smene i kontrasmene, ima i ljudi koji ne rade, ima i penzionera. Opet dominiraju hramne gospođe, dame, kako ih ovi nazivaju u pogrdnom babe, kao. Tako da...
Evo te žuni, da? Koliko još da ostane? To je to, ja mislim da je to okej. Okay. Ma to je okej. Okay. Ajde ovamo da organizujemo. Opa. Ajde s tobom. Ajde da ovaj, sačekam da zovnem ovoga brata s kolima. Evo ne mogu da ponesem pa da... Češ ja da nosim u kolu? Možeš, ali... To... Mora paziš Krska. Škola? Ha? Krska se. Spustiš nagom negde i ne, jedino ja jedino mogu na foru da ga onako pusti. U stvari ne, nema šanse, ne može to meni da stane, meni bi je gepek pun. A za koliko će ovaj da... Za desetak minuta. Dobro, ja ću ugasim lajn, ali ću ja čekam, nemoj ajde. Nemoj da gasiš, to je ne ugasim u kola. Doći, stije, pa šta je nama problem da pokrenim lajn? Ajde, ajde da ću da stakam drugi. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Sam razumio da će čekati ovo. Mora da ga pitaš, brate. Bolje da ga pitaš, brate, da ne znači, bude... Znači, nema veze s tom. Nema. U karabusa ćeš trotirat, ej! Ja ste voli kad se žive. Ajde, savesni smo građani, vrate, pa čekamo. Samo da bacimo flašicu. Ništa, da ne snimamo ljude u neformalnom razgovoru. Ovde je ovo što je ostalo, neki ljudi su se i razišli. Čekamo ovaj, da se organizujemo oko transparenta. I to bi bilo to. Otprilike ovde ćemo i da gasimo live. Upalit ćemo ga ako bude bilo nekih neplaniranih stvari i potreba. Nastavljamo sutra u 10. Pratit ćemo, možda je Žvalavac već nešto objavio. Dragana, daj mi tvoj telefon. Uđi na Google, ono, predsednik. Da vidimo šta kaže. Ovde ovako se to prati. Vidite, predsednik RS, nažalost. Sad ja ne vidim da li vi vidite, pošto je meni ovde. Ali sad skroz i nebi. Ajde. Najave i obaveštenja. Da vidim. Znači, nema ništa. Novih najava nema. Ovo je bila 7. je najavljeno za juče, ovo što je žvalavio sa Anom Brnabić. Tako da ovde, ovaj pratitelj, oni ovde objavljaju kada on ide van predsjedništva, u predsjedništvo prima delegacije, konferencije za medije, ide po Srbiji, ide u inostranstvu, znači ovde su sve, tako ga mi lovimo. I to je to, ovo danas što je pobegao, ovaj verovatno je negde tu po Beogradu otišao da pije pivo ili ona skupa vina od milion dinara. Tako, hvala vam još jednom ovaj, što ste bili tu sa nama, što ste pratili. Širite poziv. Evo i gospodin je došao iz Novog Sada, Neša je došao ovaj, iz Obrenovca, ovaj, ima još ljudi koji su van Beogradu ovaj, došli, tako da to su te neke ovaj, varijante, dolazili su nam ljudi iz inostranstva. Ovo je hrišćanski čin i ništa drugo, pa vi nađite vremena da u tome učestvujete. Svako dobro, sve najbolje, prijatno.